Drug života, da, to su one dve reči koje često pominjemo kada je reč o porodici možda, ali kada je reč i o ljubavi. Da li postoji prava ljubav u pogrešno vreme ili pak pogrešna ljubav u pravo vreme? I šta zapravo ove dve reči danas znače u životu Kristine Kovač, pričat ćemo u narednim minuti. Dobrodošli, Kristina. Hvala, bolje vas našla. Kako ste krenuli da pišete? Zapanjujuće lako, s obzirom da nisam pisac. Ne, to kod mene spada u jedan od tih mojih, u jednu od mojih fiks ideja, pošto sam ja inače fiks ideja prepuna i Koja uvek se imam... ispostavila da nije fiks Da, ideja. pa eto, na Facebooku je najlakše pratiti, pošto tu ih obično izlažem, razne silne fiks ideje. Obično većinu ne ostvarim, nažalost, ali ovo je bila fiks ideja u početku koju sam vrlo, eto, ponosno da kažem, ostvarila do kraja i mnogo sam srećna zbog toga. Da, knjiga je izašla u oktobru mesecu u izdanju Lagune i zove se Drvo života, zato što je simbolično postoji drvo u knjizi pod kojim se simbolično rađa ljubav moja dva glavna junaka, to jest junaka i junakinje. Šta bih još Da, rekla? mi smo u samoj najavi emisije današnje negde pomenuli priču o ljubavi nekad i sad, o ljubavi u Beogradu i o tome koliko se ljubav kroz neka vremena menja. Imate li vi utisak da je danas ljubav nešto potpuno drugačije od onoga što su živjeli naši roditelji, naše bake i deke ili su neke stvari bazično iste? Pa mislim da u biti prava ljubav ostaje ista, bez obzira koje je vreme u pitanju. Možda su čak lepše prave ljubavi onda kada je vreme teško i kada su okolnosti protiv njih, kao u ovoj knjizi. Naravno, postoji priča o društvenim mrežama koja se takođe u knjizi, kroz knjigu provlači, zapravo se ta ljubav i rodi na Facebooku, što jeste, da kažemo, ajde neki modern pristup. Međutim, svako ko je pročitao knjigu zna koliko su ljubavna pisma koja se u toj knjizi pojavljuju baš staromodne i strašno romantična i zapravo dođu kao prava prepiska koja se šalje kovertama kao pre 100 godina ili pre 30, mislim, kad sam ja bila već odrasla osoba, maltene. Tako da mislim da se suština ne menja. Menja se samo pojavni oblik i menja se naravno činjenica da sa novim tehnologijama ljudi manje komuniciraju, nažalost. Opet postoje i pristalice novih tehnologija koje kažu da se više komunicira zbog društvenih mreža i uopšte napretka tehnološkog. Ja sam tu negde na sredini. Mislim da društvene mreže koliko mogu da pomognu ljudima u komunikaciji, toliko mogu i da im odmognu. Za jednu stvar su savršene, a to je da ljudi koji žele da se predstave u nekom boljem svetlu nego što jesu, to učine bez mnogo posledica, ali mislim da iskusni posetioci društvenih mreža znaju takve stvari da prepoznaju, jer prosto se autentičnost svugde i u životu i na društvenoj mreži prepozna. Da. U samom predstavljanju romana, kaže, postoji li pogrešno vreme za pravu ljubav, ali postoji li možda pravo vreme za pogrešnu ljubav, kako da kažem? Ne, svako vreme za pogrešnu ljubav je pogrešno po Da, meni. da, da. Ali naučimo dosta iz tih pogrešnih Upravo sam sad ljubavi. htela se nadovežem, jer dok moj mozak shvati tu zamenu teza, jeste, upravo ste svakako, pitali su me skoro u nekom intervju da li se kajem zbog nekih stvari, da li bih nešto menjala kad bih mogla i tako dalje. Ja mislim da i pogrešne ljubavi i pogrešni potezi u životu služe nečemu i ja to nikad ne zovem greškama, uvek ih zovem lekcijama, zapravo zato što čovek pre svega upozna sebe kroz njih, što je mnogo važno, pogotovo za jednu ženu Da. u 30. godinama, kakva je moja glavna junakinja. Prosto svaka greška ima svoj značaj, nosi svoju lekciju i kažem, žena bez toga da sebe upozna ne može da izabere pravog partnera za sebe, niti pravu ljubav za sebe. Lično mislim da su 30. godine možda negde najrealnije vreme kada Za izbor. žena može zapravo da kaže ja sam sada zrela žena, znam šta hoću, znam šta neću i mogu da se ponašam shodno tome. Da. Koliko nas naša sredina, konkretno dakle Beograd, Srbija u kojoj živimo i taj neki mentalitet od koga pokušavamo zvanično da pobegnemo, ali zapravo nas dosta sputava i u izboru ljubavi i u življenju sobstvenog života, nezavisno od drugih ljudi i nezavisno od tuđih komentara. Pa dobro, lično mislim da najviše sputava žene, jer koliko god mi Da. voleli da mislimo da smo moderno društvo, mislim da smo u tom smislu vrlo još uvek onako
izašao pozadi što se toga tiče, bez obzira što sad verovatno muškarci gledaju i kažu šta, u čemu je problem, imate sva ista prava kao i mi, ali ipak vrlo je jasno, mislim, dovoljno da pogledate novinske naslove i da vidite, baš sam danas slučajno na Facebooku videla, čak nisam ni pročitala do kraja, samo sam tri rečenice videla o tome kako je jedan članak u novinama istretirao mladića koji je rekao da je žigolo po profesiji u odnosu na to kako bi istretirali devojku da kaže da je prostitutka. Mislim, prosto postoji ogromna razlika. Naravno, mislim, žene, ja mislim uopšte ljudi kod nas treba da se malo oslobode cele te priče i mislim da je pre svega zdravlje i lična sreća ono što je najvažnije. Ako ćemo ličnu sreću da oslanjamo na to šta ljudi misle o nama, onda nam se stvarno ne piše dobro, jer ćemo ceo život koji je jedan, kao što svi dobro znamo, provesti pokušavajući da zadovoljimo babe, tetke, očeve, strine, društvo, dalju i bližu rodbinu. Mislim, to je sumanuto. Ja sam stvarno u tom smislu svoj život živela i živim upravo onako kako meni kao toj osobi čiji je život u pitanju odgovara i naravno kada imaš dete, naravno to je ipak još na prvo mesto, ipak pre mene, ali u svakom slučaju, kažem, to se negde na dobar način zapravo nadovezuje na priču iz knjige da prosto neke odluke čovjek mora da donese bez obzira na to šta će ko reći o njima, jer lična sreća je, recimo, presudna za zdravlje čovekovo. Ja mislim da ljudi koji su nesrećni da se mnogo lakše razbole i da generalno zdravlje im pati, tako da mislim da tako treba živeti svoj život. Ali čega se onda najviše bojimo? Bojimo li se najviše rizika, ne znam, straha od gubitka? Šta nas plaši da budemo svoji? U ljubavi je, dakle, onda i u životu, jer nam se neretko okolina i u ljubav meša. Pa ja mislim da sve zavisi od karaktera koji čovek ima. Ja lično u tom smislu sam prilično bila hrabra kroz svoj život, u smislu vrlo sam srčana i strastvena osoba i idem za srcem. I šta mi stomak kaže, to radim, bez obzira kakve će biti posledice. Mislim da, generalno bi ljudi prosto trebalo više da dođu u dodir sa instinktom, intuicijom, osjećanjima. Naravno, vreme je kada svi pokušavaju da budu što racionalniji, krize, ljudi nemaju para, nemaju leba da jedu. Znači, vrlo je teško uopšte se baviti stvarima kao što su neka onako lična i duboka osjećanja, jer vreme i energija čoveku odlaze na neke mnogo trivialnije stvari koje su, nažalost, bitne za preživljavanje. Ali ja lično mislim da je ljubav i porodica, to su dve stvari koje su suštinski uz te trivijalne stvari zapravo najvažnije za preživljavanje duše u svakom čoveku. Da, jer bez nas samih nam nema ni ostalog. Pa jeste, upravo sve se pretvori u trku za novcem i za sledećim obrokom. I naravno to, nažalost, je to tako trenutno, ali u principu, kažem, dokle god čovek uspeva u sebi da gaji, pa možda čak i dete u sebi, da održi u životu, mislim da mu se dobro piše. Da. Kako je nastajala knjiga? Kako ste pisali? Koje su se emocije smenjivale? Dakle, je li bilo momenta kada su dolazile misli, ma sad ću da odustanem i neću više da pišem, jer ne znam sad ću biti. Znači, nema odustajanja. Ja ne odustajem, da. Divno. Iskreno, kao što rekoh malo pre na početku, bilo mi je lakše nego što sam mislila da će mi biti. Malo sam zazirala od toga što je duga forma u pitanju, jer kao što svi vrlo dobro znaju, nemam iskustva u pisanju knjiga, ali imam iskustva što u kraćim formama tipa tekstovi za muziku, pa takođe i u nekim tinejdžerskim dnevnicima koje sam vodila, kojima se smem, danas ne smem da ih otvorim, znači koliko su smešni, do nekih tako priča u mladosti koje sam volala da pišem. I zapravo najsmešnije je što sam negde od 15. do 20. godine, ja mislim, započela bar tri knjige. Imam početke sačuvane. Ali svakako je bilo, kažem, lakše nego što sam se nadala. Ono što jeste bilo teško jeste što već je svima jasno da sam ja osoba koja dosta sebe unosi u sve što radi. Pišući ovu knjigu koja se između ostalog, osim ljubavi, bavi nekim težim temama u smislu bolesti, smrti, smrću, bolešću, odnosom prema seksualnosti, prema odnosima između muškaraca i žena, prema majčinstvu. Znači, neke teme vrlo bliske pre svega ženama, a ispada i muškarcima, pošto vidim da im lepo leže knjiga.
prosto sam morala da onako ozbiljno kopam po svojoj duši. Bilo je dana kada sam pisala i plakala, bilo je dana kada sam pisala i smejala se i moram reći da svaki od njih čuvam onako u spomeni kao mnogo, mnogo lepu stvar koja mi se dogodila. I ne kažu džabe da je pisanje jedna forma psihoterapije. Aha. Ja koliko znam, često psihijatri prepisuju ono beli papir, u smislu sedi za beli papir i to pa što kaži, te... Pa kaži, šta te muči, da. Tako da u tom smislu sam shvatila kad sam završila da stvarno jeste tako i da mnoge neke bolove i patnje koje u životu imaš i koje na neki način izliješ kroz jednu priču, postanu bar lakše zaponeti. Da. Danas postoji i ta čuvena rečenica u medijima da je lakše biti sa manje emocija, da je lakše biti manje emotivan i da je emotivnim ljudima mnogo teže, s druge strane su njihovi životi mnogo bogatiji. Vi kao umetnik imate pregršt emocije u sebi. Kako se nosite sa tim emocijama? Jel bude i vama nekada, kako da kažem, krivo što niste manje, što biste mogli biti manje emotivni? Ne. Ne bude mi nikad krivo. Koliko god je teško. Da, mislim, čovek prosto nosi svoj karakter i loše i dobre stvari koje idu uz njega. Često mi ljudi ili zamere ili me pohvale na mojoj otvorenosti i iskrenosti, što ovako u privatnom životu, što na društvenim mrežama, što u javnosti. To je stvari za koje ja stojim. Ja sam prosto takva. Znači, ja tako komuniciram sa mojom omiljenom kasirkom u Maksiju, sa mojim dačom Bakalinom na pijaci koji mi prodaje voće, sa taksistom koji me vozi, evo sad smo se svi tiskali. Znači, prosto sam ta vrsta osobe koja nema problem da se otvori u komunikaciji sa ljudima. I to ljudi i na društvenim mrežama primećuju, naročito sad oko knjige, jer puno komuniciram sa ljudima, baš sa ljudima koji su čitali. I često puta mi kažu, Bože, pa kao, baš si neposredna, nismo očekivali, jer ljudi imaju često i predrasude o javnim ličnostima. A naročito o meni, s obzirom da sam kao mlađa bila prilično arogantna, umeđu vremenu sam sazrela, pa se to malo sve primirilo. Ali, hoću joj kažem, to ima i svoje loše strane, naravno, jer se često desi da zbog te svoje iskrenosti i otvorenosti uđem, recimo, u, da kažem, diskusiju sa ljudima, recimo, koji nešto ružno napišu o meni na društvenoj mreži. I onda me skoro pitao kolega jedan, Vaske iz grupe Eva Braun, kaže, što ti uopšte, kaže, odgovaraš na to? Ulaziš, to za sad pomislila. Jeste, zato što ljudi strašno vole da čuvaju... Ali za mene je to... Mit o sebi, jel? Pa, možda čak nije ni mit, možda je ego u pitanju. Ja prosto ne patim od toga, u smislu, ja nemam, meni nije to što ću ući u diskusiju sa nekim ko meni misli loše, to ne znači da sam se ja spustila na njegov nivo. To za mene znači da mu nisam dozvolila da priča o meni stvari koje nisu istinite ili koje prosto ne stoje, a on vrlo ponosno na društvenoj mreži izjavljuje da stoje. Ja prosto neću da dozvolim ljudima da im to pođe za rukom. Znači, došla sam u te godine, kruži isto na društvenim mrežama neka priča za koju kažu da je Meryl Streep rekla, ali postavlja se da je rekao neko drugi, ali nije važno. U fazonu prosto nemam više strpljenja za takve stvari. Znači, ja prosto, nekima se desi suprotno, neki se zatvore i budu u fazonu ja više ne. Neću da reagujem, neću da komuniciram, štitim sebe, svoju porodicu i to je to, zid oko sebe. Ja sam potpuno suprotna. Ja što sam starija, ja sam sve više u fazonu super ili grozno. Znači, reći ću kako jeste, s kim god da komuniciram i... Ja ne znam više ni odakle smo počeli ovo pitanje. Nema veze, svuda smo krenuli, dosta toga smo rekli. Kako se na kraju završila polemika na Facebooku? Nije bila na Facebooku, bila je na Twitteru. Aha, na Twitteru, pa završila se tako što mi određena osoba s kojom sam polemisala nije odgovorila na ključno pitanje. I to je bila moja pobjeda. Pa, ćao, grozna osoba. Da, dobro. Mi u emisiji za Beograd pokušavamo da stimulišemo neke mlade ljude. Vi ste dosta radili sa mladim ljudima i radite da izaberu put svoga srca kada je u pitanju izbor profesije. To danas nije lako, nije nikada bilo lako, pogotovo dakle kada hiljadu jezika i glasova čujemo okolo šta je dobro raditi. Kako da ih ohrabrimo da krenu putem srca? Pa... Evo, kad je muzika u pitanju. Veoma sam iznenađena pozitivno što vam je to jedna od misija emisije. To se rimuje. U principu, znate šta, ne može to da uradi jedna emisija i ne može to da uradi jedna izjava neke tamo Kristine Kovač. To može da uradi pre svega vaspitanje kućno, kako te roditelji podižu,
to može da uradi čitanje dobrih i pravih knjiga kad si mlad i nekih važnih knjiga koje zapravo vaspitavaju čoveka pored roditelja. Nažalost, u današnje vreme mislim da toga ima jako malo, da se ljudi premalo bave svojom decom i da se deca premalo bave čitanjem u tom smislu. Ono što ja mogu da kažem mladima na tu temu jeste da prosto nije sreća predstaviti se svetu kao neko drugi, kao nešto što nisi. Znači, najveća sreća je biti ono što zapravo jesi sve vreme i to ja kroz svoju karijeru prolazim i kroz loše i kroz dobro, upravo zbog toga što ne želim da odustanem od toga ko sam, šta radim, šta volim. Ali kažem, ne postoji veća nagrada od toga da te 2,5 čoveka vole zato što si to što jesi i takav kakav si, nego da te vole milioni za nešto što se praviš da jesi. Znači, to prosto nema istu težinu i teži je taj jedan čovek koji te voli takvog kakav si nego milioni koji vole zamišljenu osobu kakvom si se predstavio. Tako da, eto, to je jedina stvar koju mogu da posavetujem, da mislim da koliko god avioni, kamioni i ostale privlačne stvari koje leže u nekim, ajde da kažemo, profesijama koje bi ljudi, mladi ljudi odabrali da bi imali novca, da bi bili popularni, da bi ovo, da bi ono, da to sve ne pije vodu onog časa kad čovjek ostane sam u svoja četiri zida pred ogledalom. Poznajem prosto mnogo ljudi koji su recimo se bavili, baš muzičara koji su se bavili pop muzikom, džez muzikom i neki od njih su digli ruke i prešli u drugi tabor. Aha, da, da, izdali. Srela sam. Pa ne gledam na to tako, ali prosto su došli u životnu situaciju kada su mislili da će to biti odgovor na njihove probleme. Jedina stvar koja se desila je to da kad te sretnu na ulici imaju užasnu potrebu da se operu od toga, osjećaju se prljavim, a zapravo se sve vreme nešto pravdaju i to sve deluje jako nesretno. Zato što oni da su srećni ne bi se pravdali nikome i ne bi se prali ni od čega, nego bi uživali u svojoj novonastaloj karijeri i brdu para koje su želeli da pronađu, pronašli i nisu pronašli, sve jedno. Znači, prosto jako je važno da čovjek bude veran sebi, zato što onda svaki dan može da se pogleda na kraju dana ovog gledala, da kaže ja sam radio ono što sam mislio da je najbolje i trudio sam se i to je jedino. I meni je lepo u tome bilo. Pa naravno, mislim, znate kako, i meni bi danas bilo bolje da sam bila drugačija osoba, manje verna sebi, ko zna sa kim bi sve radila, za koje novce i tako dalje. Mislim, prosto zemlja nam je prošla kroz takve krize i dalje prolazi. Da, eto, jedna od posledica svega toga jeste umiranje pop muzike. Mislim, realno kod nas pop muzika skoro da uopšte više ne postoji. I ljudi kad mene vide na televiziji, mimo knjige, a ja retko idem na televiziju kad nemam ovaj nešto da... Neki povod, jeste, pitaju se čime li se ova žena bavi. Kad sam bila u X Faktoru, svi su mladi bili u fazonu, ko je sad ova, ovo je neka has-been, nepoznata, i onda su dopavši im se kroz X Faktor, onda su otkrivali šta sam sve radila unazad, pa im se i to svidjelo, što je super. Ali, hoću da vam kažem, sad sam zaboravila, da, lakše bi meni bilo da sam bila osoba koja prosto nije zadrta u svojim principima da radi to što voli, nego možda malo, onako, pod stare dane, da odemo mi da se prilagodimo, kako to političari lepo prelete, tako sam mogla i ja da preletim, ali ja to evo dan danas i sa detetom, koje prosto nije lako u današnje vreme podizati dete, naročito kad si pop muzičar u Srbiji, ja prosto nisam spremna na tu vrstu kompromisa. Kao mlađa bi možda i bila, dok sam još stasavala i nisam znala ko sam i šta radim, ali onog časa kad sam se pronašla, više nisam bila spremna na tu vrstu kompromisa i malo mi se smeju danas kad kažem, ali to je stvarno istina. Znači, ja bih radije, ako bi došlo do toga da nemamo čega da živim u Srbiji, ja bih radije otišla i ribala neki klozet negde u nekoj Švedskoj, nego da radim to. I stvarno bi stala iza toga i stvarno bi to radije radila, nego da moram da prodam deo svoje duše u nešto gde ona ne pripada. Što ne osjećate. Da, u svom poslu. Hvala puno, Kristina, na izdvojenom vremenu. Mi drvo života preporučujemo svakako, dakle, i da svako pronađe neko svoje drvo života u ovom svetu oko nas, za koje će se bar uhvatiti, bar, kako ono kažu, pita nešto pa se čuje, krošnja odgovori. Da, pa jeste, ovo moje drvo u knjizi je prilično mudro i ima odgovore na sva pitanja, ali neće da ih kaže.
Pa dobro, da, dođu odgovori kad tad. Upravo samih čovjeka otkrije. Da, mi ćemo čuti i videti ovaj numer u Život je ljut, pa da vidimo da je taj život ljut ili smo mi malo ljuti na njega. Hvala vam na lijepim pitanjima. Hvala vam.